žvaka. Ovaj dan je poseban. Stojim na kasi. Nadam se da neću sresti komšiju, pitaće kako sam. Juče mi je lupao u radijator jer sam glasna. Kada me pita kako sam, reći ću mu da sam užasno. Zinuće. Pobeći će glavom bez obzira. Nije me pitao kako sam. Neka cura napred se kikoće. Nasmej se, kaže joj drugarica. Ona hoće da se slika u redu na kasi sa cvetom. Taj cvet je danas umro zbog njene slike. Reći ću joj da izgleda grozno na slikama. I da je ubila cvet. Zinuće. Slikaću je. Neki čovjek iza se buni. Njemu se žuri. On mora napred. Mi ostali moramo da razumemo da se njemu žuri. Nama se ne žuri kad se njemu žuri. Reći ću mu da u korpi imam bundevu, a ne volim bundevu, i da želim da napravim špagete sa bundevom, a ne volim ni špagete. I šta ako se predomislim i ne stavim je u špagete? I žuri mi se jer možda se predomislim. Jer ja ipak ne volim bundevu, a ne volim ni špagete. I onda tako bacim pare, ne skuvam ni špagete, ili napravim sve to, a ne pojedem. Bacim pare, bude mi dosadno, opet mi bude dosadno. Pa bacim jelo, bacim pare, ostanem gladna, pojedem grašak od juče, a ceo život jedem grašak od juče i to mora da prestane. Zinuće. Ova bundeva mora da mi popravi dan. Bundeva sa špagetama znači novo. To nisam nikada radila, to radim po prvi put. Osjećam uzbuđenje. Ne smeta mi što je ne volim. Bitno je da je prvi put. Na spisku imam deterdžent za sudove. Sudove perem svaki dan. Vratit ću ga. Pitaću onog što žuri da vrati deterdžent na svoje mesto, pa onda on može na moje mesto. Zinuće opet. Bundeva mora da ispadne super.
Narandžasta je. Šargarepa je narandžasta. Narandža je narandžasta. Narandžasta boja je narandžasta. Bundeva mora da ispadne super. Narandžasto dobro izgleda na crnom tanjiru. Ovaj dan je poseban. Ovaj dan jedem nešto što nikad pre nisam jela. Žena ispred mene ima žvake u korpi. Ljudi se uvek bune kad im gledaš u korpu. Ne gledam u svoju jer znam šta imam u njoj. Pitaću je zašto kupuje žvake kad neko uvek traži da ih baci. Ako se to desi, bit će joj neprijatno, jer nije baš tako mlada da joj neko kaže izbaci žvaku, molim te. Persirat će joj. Izbacite žvaku, molim vas. Kad ti neko persira i traži da baciš žvaku, bude ti glupo. Objasnit ću joj da žvaće gumu. Ljudi misle da žvaću žvaku, dok im ne kažeš da žvaću gumu. Objasnit ću joj i da je neko posuo malo šećera odozgo, ali da to i dalje nije dovoljno dobar razlog za žvakanje gume. I da čak plati za to. Reći ću joj i da ja nemam nameru da hodam po njenoj žvaki ako završi na putu. Još manje da plivam pored njene žvake ako završi u Dunavu. I to sve samo zato što ona misli da je žvaka žvaka, a ne guma. Reći ću joj i da će ta ista žvaka nadživeti. A ako je slučajno pojede ptica, imaće posla sa mnom. Opet će zinuti. Stigla sam na red. Reći ću da nemam sitno. Zinuće. Svetom hoda znatan broj ljudi na koje je neko zinuo kad nisu imali sitno. A kad taj neko nema sitno, onda dobiješ žvaku ili kesu. Ta nepravda mora da se reši jednom za svagda. Zaključak. Ako kažeš šta misliš, ljudi zinu. Kada ljudi zinu, stave ruku na grudi ili na usta. Okej je da nemaš sitno. Bundeva je onako, ali dobro izgleda na crnom tanjiru. Ovaj dan je poseban.